Ofarbana i ukrašena uskršnja jaja, popularni magneti različitih motiva i veličine, pletene korpice sa jajima, venčići, obojene teglice, pune bombona, samo su deo ponude na uskršnjem vašaru mališana iz obdaništa Bubamara. Da dečija mašta nema granica, dokaz je i ova manifestacija na kojoj su deca bila i mali prodavci koji umeju da prodaju svoje rukotvorine. Mislim da je najbolje kad se prodaju, jer ih onda ljudi stave za uskrs da im bude ukras. Kad farbamo jaje i kad se kucamo. Kada se kucamo sa jajima i kada stavljamo jaja u korpicu. Izrada uskršnjih poklona uspela je uz pomoć vaspitača, a to je i dobar način da deca iskažu svoju kreativnost, ali i da se druže. Vaspitači navode da su uskršnji vašari pravi događaj za mališane u vrtićima, a prodaja radova pomoći će da se u Bubamari obnove igračke. Sve ovo što ćete danas ovde videti jeste delo ruku naše dečice, naših kolega vaspitača i naravno u saradnji sa roditeljima. Da nije bilo roditelja, ne bi bilo ni ovako divnih kreacija. Ovaj vašar je prodajnog karaktera, dečica već imaju iskustva sa tim. Sav novac koji budemo prikupili od ovog vašara biće upotrebljen za kupovinu naših originalnih Montessori materijala i onoga što je potrebno u radu našeg vrtića. Posle kraćeg uskršnjeg raspusta, mališani se vraćaju u obdaništa. Uskoro će proslaviti dan porodice kada će organizovati nove aktivnosti u saradnji sa roditeljima i vaspitačima.